imamo, da kažem, konstantan broj od 40 deteta, radimo dva trenera i taj broj je, da kažem, optimalan koji smo podelili u različite starosne kategorije. 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 godina. Preko 12. godine nemamo članova. Sledeće nedelje na ovom turniru A kategorije do 12 godina učestvovaće jedan član Teniske akademije Todorović, Luka Sotirov, tako da otprilike smo za 3 godine nekim planom i programom stigli do tu gde smo želeli. Imamo, da kažem, 3-4 igrača koji dobro mogu da pariraju do 10 godina svakom detetu u Srbiji i njega do 12 godine, pa ćemo videti. Generalno je to bio plan, program da se izbaci neko dete do 12. godine da može da igra te turnire. Neka ovaj razgovor bude i poziv roditeljima i deci, kad mogu da ih dovedu, koje vreme Novak Đoković i mnogi naši teniseri treba da budu na neki način i poziv da se deca sve više i više interesuju za ovaj predivni sport. Pa generalno je to bio i osnov zašto je klub osnovan pre 3 godine, da se tenis omasovi i da se tenis podigne, kao što i sami znate, gledali ste tu i korov i svašta nešto, pa i jednom velikom borbom se stiglo do negde. Sad to treba da se nastavi i treba i da se uozbilji i da ima sve više i više dece. Nadam se da će to da bude. Ne mogu ništa da garantujem, prošla je i korona, prošla je svašta nešto i navike ljudi su se znatno promenile, ali nadam se da smo mi na dobrom putu i na jednom lepom putu, pre svega, to je igra sa decom. Osim novca koji uvek nedostaje, šta vama ovde nedostaje još? Ne vidim, još uvek nema slučionica, nema nekih pratećih tehničkih detalja koji su neophodni. Šta vam nedostaje u ovom teniskom centru, s obzirom na to da vama, sportskom centru, onom drugom teniskom klubu, da bi to bio u potpunosti pravi teniski centar? Pa gledajte, sve što ste rekli, ja se negde slažem sa tim. Generalno, podloga je trenutno na jednom zavidnom nivou, dosta novca je potrošeno na to. Imamo, da kažem, nove tribine koje su urađene prošle godine na jedan vrlo kvalitetan način. To je bilo nešto najpotrebnije jer je bilo, da kažem, dosta ruinirano i nije bilo lepo. Imamo ovaj objekat prostorije koje za, da kažem, za 15-25 hiljade dolara dovoljan. Takođe koristimo, imamo sočionice dve, to jedino da vas ispravim. I da kažem, taj prateći objekat, kao prateći objekat, on je bitan kad dođu ljudi sa strane gde imaju da sednu, da odmore, ali svakako imamo i na 200 do 300 metara udaljen kafić ovde sad na bazenu, pa dosta i njega, evo i danas smo dosta ljudi, da kažem, slali tamo da popiju kafu, da popiju piće, ali oni generalno nose sa sobom to i oni generalno vole tu da su pored dece, tako da snalazimo se u suštini. Generalno. Dobro, početak, bit će to sve bolje i bolje. Svakim danom rastemo i to je generalno plan, ne može se odjednom, dosta je urađeno, tek treba da se radi, tek treba da se napreduje, ali polako u skladu sa nekim mogućnostima i drugim nekim parametrima. Šta je sa onim našim uspešnim teniserima? Šta je sa njima, gde su oni sad? Pa Uroš Jović, vjerojatno i Lazar Radenković, ja mislite, oni su... Da, na njih mislim pre sve. Lazar ima, trenira decu i on je, čini mi se, u Rumuniji trenutno, a Uroš završava elektronski fakultet. On je najavio jedno vreme da će igrati za vaš klub. Pa on je igrao, znači prošli Futures, on je igrao pod, da kažem, teniskom akademijom. A šta je Uroš? Šta je s njim? Uroš je... Pa on, s njim imam da kažem manje kontakta, ali on je na fakultetu, dečko završava ozbiljan fakultet, tako da se na to, da kažem, opredelio. Da, šta je sa ovim drugim teniskim klubom? Njihova je stvar, ali pretpostavljam da sarađujete, kakve informacije imate? Da li oni dolaze ovde, treniraju, imali članstvo? Gledajte, ja gledam, što se kaže, u svoje dvorište, međutim, naravno, tu su... Kao informacije? Informacije, naravno, da, korisnici teniskih terena su Teniska akademija Todorović i Teniski klub Pirot. Sad, mi, da kažem,
u 99% slučajeva se najviše zalažemo i za, da. I za decu, i za članstvo. Da li imate neku saradnju sa njima? Naravno da imamo saradnju. Mislim, dobre, tu je dobro. I Čika Fić je tu svakog dana, tako da komuniciramo, razgovaramo o tenisu i, o, i, na, i ovim, da kažem, US Openu i Roland Garrosu, razmenjujemo konstantno mišljenje, tako da tu je, da kažem, po meni sve jasno. Samo napred, kako je bilo, sada je odlično, sve najbolje. Da. I ono hvala što je vam. Najvažnije, okupljajte decu. Da, to je po meni isto to je cilj svega. Najbitnije.